Evo izrednih pesme iz srca, uma, duše, žuči i kostiju, koje stradaše zbog naleta demonskih sila, koji ovde nečasnih na mene baciše, iznedrih, stvorih za moje spasenje, za dušu olakšanje. I ne da im pravo, um mi stavili pomisao da to sve stvori. Ali, čiji pobornik nisam, mogu da nameću, mogu boli da stvaraju, ali dušu ne mogu da imaju. To ne, nikada. A godinama, kako već utisak imam da neko uvid u moj mail i telefon ima. Kada pri olovci nisam, a inspiracija u meni brca, uzem telefon i pesme kucam. I plaše me, čitavo biće mi muče sa pomislima ovim, ali se ne da neka nakazama nakaze, đavali, dok idem da snevam, s anđelima na jasluku, ikonom na polici, molitvom na ucnama. Gospode, pomiluj.